Dobar dan, pozdravljam sve građane Republike Srbije na ovaj veliki dan, na Vidovdan. Čestitam svima koji slave i koji se prisećaju ovoga praznika. Danas možemo reći da se u Srbiji vodi jedna velika bitka za očuvanje Srbije, a povezana je sa rudarstvom. I upravo iz tog razloga smo baš danas na ovaj veliki sveti dan odlučili da organizujemo ovu konferenciju za medije gde bismo hteli da pokažemo nekoliko stvari povezano sa problematikom rudarstva koje u Srbiji usled činjenice da je regulisano protivustavnim i protiv civilizacijskim zakonom o rudarstvu zapravo ima izuzetno pogubne posledice po veliki broj lokalnih zajednica, po stotine hiljada građana i po ogromna područja Republike Srbije, ne samo u smislu onog istorijskog rudarstva, nego i onoga koje se sada dešava. Rudarstvo u Srbiji u ovom trenutku ima pogubne posledice kako po samu životnu sredinu, tako po lokalne zajednice, po, da tako kažemo, druge privredne grane, posebno po poljoprivredu, i to ne samo rudarstvo u smislu eksploatacije, nego možemo slobodno to da kažemo sad već sa ovim iskustvom od nekoliko godina funkcionisanja koalicije za održivo rudarstvo, da ne manje posledice imamo i od primenjenih geoloških istraživanja. I u tom kontekstu mi želimo sa ovom konferencijom za medije da praktično usmerimo prst prema ključu problema i želimo sa ovom konferencijom za medije, kao što i njen sam naziv govori, da pokrenemo inicijativu za promenu zakona o rudarstvu. Mogu da kažem da je veliki deo trenutne opozicije koji je ušao u parlament Republike Srbije ušao zapravo na temi problematike rudarstva, odnosno opiranja hiljada i desetine hiljada građana ilegalnim i opasnim rudarskim, kako geološkim istraživanjima, tako i eksploataciji, i to ne samo vezano za litijum, ona čuvena kampanja protiv litijuma koju smo vodili, nego isto tako protiv bakra, protiv drugih minerala, ali danas će se čuti ovde malo kasnije i vezano za problematiku uglja, te u tom kontekstu rudarstvo kao takvo možemo da kažemo da je u ovom trenutku generator ne samo ekoloških problema, nego i apsolutne pravne nesigurnosti, o čemu će govoriti ljudi koji sede ovde danas pored mene. Mi smo kao, na neki način, da kažem, kao egzemplarno doveli, odnosno složili se i organizovali da dođu naši prijatelji iz Borskog i Kostolačkog rudnog kompleksa. U Boru se praktično kopa bakar, zlato i drugi retki minerali, a u Kostolačkom regionu se kopa ugalj i oba regiona su zapravo od suštinskog značaja, strateškog značaja za Republiku Srbiju, i u tom kontekstu je bolnije ono što se dešava sa ljudima koji žive u tim regionima. Sada, moram da upozorim i da podsjetim da je ova koalicija i Centar za ekologiju i održivi razvoj već pre, možemo reći, već više od 2 godine smo uložili jednu ustavnu inicijativu protiv zakona o rudarstvu, odnosno protiv mogućnosti da se za rudarske projekte proglasi eksproprijacija, odnosno da se za privatne rudarske projekte proglasi eksproprijacija. Međutim, u međuvremenu dugo vremena se o toj inicijativi nije odlučivalo, dok nismo uložili Strazburu, odnosno Sudu za ljudska prava u Strazburu smo uložili jednu, tako da kažem, jednu žalbu za to da naše pravosuđe ne deluje, odnosno da Ustavni sud ne razmatra našu inicijativu, i kada se to dogodilo, ulaganje te inicijative u Strazburu, brže bolje naš Ustavni sud je doneo rešenje prema kome se proglasio se praktično nenadležnim za rešavanje ove tematike, i u tom kontekstu smo mi praktično, uzevši u obzir to da je Ustavni sud na takav način nastavio da promoviše pravnu nesigurnost, mi smo odlučili, i danas to prezentujemo, mi smo odlučili da nastupimo prema parlamentu Republike Srbije, ne samo prema vladajućima, nego i prema opoziciji koja je očigledno, da li je nesposobna da razume problematiku, da li ne želi da formuliše ovako nešto,
nije do sada učinila korake koje smo mi očekivali, odnosno nije napala te protivustavne uredbe i protivustavne institute vezano za omogućavanje ekspropriacije za privatne projekte. I u tom kontekstu ja odavde najavljujem javnosti da Koalicija za održivo rudarstvo ima formulisan predlog izmene zakona o rudarstvu, s tim da, evo ja sad odavde govorim da je ovo jedna limitirana inicijativa i mi ćemo u saradnji sa našim pravnim timom u sledećih najviše 2 sedmice formulisati, 2 do 3 sedmice ćemo formulisati isto tako još neke dodatne zahteve. Jedan od njih, znači prvi zahtev je da se onemogući ekspropriacija za privatne rudarske projekte. Drugi zahtev će da bude uvođenje obaveze izrade procene uticaja za sva geološka primenjena istraživanja, što sada nije slučaj, te sad u ovom trenutku imamo, i ne samo u ovom trenutku, već zadnjih nekoliko godina imamo tu strahovitu situaciju da geološka istraživanja vrše neverovatno teške negativne uticaje na celoj teritoriji Republike Srbije. I u tom kontekstu smatramo da su znači da bi procena uticaja za primenjene geološka istraživanja bila apsolutno neophodno da se uvede. U tom kontekstu, zašto ne radimo to danas, zašto već sad nismo formulisali taj zahtev, zato jer je potrebno analizirati na koji način bi se najefikasnije takva obaveza mogla uvesti. Najverovatnije bi to bila obaveza uvođenja takvog jednog instituta u uredbu o projektima koji imaju obavezu izrade procene uticaja, tako da će to verovatno da bude predlog za izmenu te uredbe, ali to ćemo još da vidimo. I treća stvar koja je po nama jako bitna, to je uvođenje ozbiljnog obaveznog osiguranja u rudarstvu. U ovom trenutku mi smo uradili jednu analizu sa stručnjacima sa Ekonomskog fakulteta, koja je pokazala da praktično u ovom trenutku u Srbiji ne postoji takva obaveza, odnosno da su rudarske kompanije, posebno one koje se bave geološkim istraživanjima, primenjenim geološkim istraživanjima, praktično mogu da prođu bez da se osiguraju, čime dolazimo u situaciju da sve štete koje nastaju, ne postoje resursi iz kojih bi se te štete regulisale, odnosno Republika Srbija praktično ne promoviše obavezu osiguranja i to čini samo i isključivo iz razloga da bi olakšala rudarskim kompanijama, bilo tim malim koje vrše geološke istraživanja, bilo velikim koja se bave pokušajem eksploatacije, da im se pojednostave i pojeftine troškovi. Kad sam rekao da se pojednostavi i pojeftini troškovi, to je isto i razlog zašto u Srbiji postoji taj dramatični problem ekspropriacije u rudarstvu. Danas ćete čuti iz ovih nekoliko nastupa naših prijatelja iz 2 rudarska basena, ćete čuti da postoje situacije u kojima kompanije praktično ilegalno ulaze u imovinu, uzimaju deo ili svu imovinu ljudima i da li vrše geološke istraživanja, da li vrše eksploataciju, dok u drugim situacijama imate situaciju da jednostavno rudarska kompanija neće da uvede obavezu, odnosno neće da iskoristi ekspropriaciju, niti hoće da otkupi imanje, jednostavno počne da kopa rudnik neposredno pored kuća, to je, na primjer, u Kostolačkom regionu apsolutno situacija. Ja odavde moram meni je jako žao što nije danas niko mogao da dođe iz Drmna, u okolini Požarevca, ali ja mogu da kažem da je, recimo, jedna od situacija u Srbiji gde Elektroprivreda Srbije neće da raseli jedno selo koje je bukvalno neposredno pored rudnika, odnosno koje se nalazi neposredno pored rudarskih aktivnosti, to je selo Drmno. Slično je i u ovom drugom selu u kome će danas biti reči. Praktično imamo situaciju da postoji jedna samovolja koja je omogućena Zakonom o rudarstvu. Dakle, Vlada Republike Srbije može, a ne mora, u situacijama kad ljudi žive na 50-100 metara od rudnika, kada su im kuće potkopane, kada se sleže celo selo, kao što je to, na primjer, situacija u Velikim Crljanima u Kolubari, ili kao što je to situacija u Vreocima, ili kao što je to situacija u Starom Kostolcu, ili u Kličevcu, ili u Drmnu. Znači, prosto Elektroprivreda Srbije ne mora da raseli. I to bi bio 4. zahtev koji ćemo imati prema tom čitavom kompleksu zakona, to bi bilo obaveza uvođenja obavezne, tako da kažemo, tampon zone, higijenske zone ili zone raseljavanja. Dakle, rudarstvo ne može više da se dešava na nekoliko desetina ili stotina metara od kuća u Republici Srbiji. Prosto kompanije koje žele da se bave rudarenjem će biti obavezne da naprave
jedan zaštitni pojas od kilometar minimum vezano za velike rudnike ili kada su u pitanju manji kamenolomi i takve stvari, nekoliko stotina metara, mi računamo negde oko 500 metara bi bilo potrebno od raznih kamenoloma da bude udaljenje. Dakle, onaj ko nije spreman da investira u pravljanje zaštitnog pojasa, ako je on nema onda ni pravo da se bavi sa rudarstvom. Isto je vezano za obavezno osiguranje. Kompanije koje žele da pojeftine svoje poslovanje tako što neće plaćati osiguranje, onda ne treba da se bave rudarstvom. Jednostavno, to nije igra za malu decu, nije igra za male dečake, to je ozbiljan posao sa ozbiljnim, dugoročnim i širokim posledicama i u tom kontekstu mi smatramo da je neophodno da se ti zakoni promene. Dakle, Koalicija za održivo rudarstvo ima formulisan predlog izmene zakona u delu koji se odnosi na eksproprijaciju. Formulisat ćemo takođe zahtev za obavezno uvođenje procene uticaja na sva primenjena geološka istraživanja, čak i ona najmanja. Treća stvar, mora da se, tako da kažemo, razmotri i uvede obaveza obaveznog osiguranja do 100% vrednosti procenjene štete u rudarstvu, bilo da su u pitanju geološka istraživanja, bilo da su u pitanju eksploatacije. I četvrta tema, obavezno uvođenje zaštitnog pojasa u manjim rudnicima od nekoliko stotina metara, u većim rudnicima mora biti barem kilometar udaljenje, jer sva iskustva pokazuju da sleganja i uništavanje imovine se šire otprilike u tom pojasu oko 500, 600, 800, 1000 metara, dakle ne mogu postojati ljudi, žitelji, sela koje okružuju rudnike. Sada ću da prepustim kratko reč svom pravnom savjetniku iz Koalicije za održivo rudarstvo, Peri Markoviću, koji će, da tako kažemo na jedan kratak način, da obrazloži ovaj naš poziv svim poslaničkim grupama, znači ne samo vladajućima, nego i opoziciji, da podrže ovaj predlog izmene zakona o rudarstvu. Dobar dan, ja sam Pera Marković, pravnik. Mi smo analizirali problematično mesto kako ga mi vidimo i pripremili smo i inicijativu za ocenu ustavnosti. U pitanju je član 4 zakona o rudarstvu. Stvar je komplikovana, ja ću pokušati da ovde kratko izložim. Šta je tu problem? Zakon o eksproprijaciji predviđa mogućnost prinudnog otkupa. Eksproprijacija je latinski ex proprio, znači oduzimanje imovine, ali uz pravednu naknadu. Zakonita stvar, normalna stvar, nema gradova, nema država bez eksproprijacije. Da ne bude tu zablude. Zakon o eksproprijaciji je donet 1995. godine važeći, imalo je nešto malo izmena, to se primenjuje redovno i nema problema. Gde se pojavio problem? Zato što je zakon o eksproprijaciji dopunjen donošenjem zakona o rudarstvu 2015. godine. Znači, jedan zakon koji zapravo nema veze sa materijom je ubačen tu i doneo neka pravila koje pre toga nisu postojala. Zakonom o rudarstvu iz 2015. znači 20 godina posle donošenja zakona o eksproprijaciji koji nije menjen u tom delu, predviđena je mogućnost da korisnik eksproprijacije može da bude privatni subjekat koji vrši poslove rudarstva, koji ima dozvolu za eksploataciju. Gde je tu problem? Pa problem je zakon o eksproprijaciji koji ne dozvoljava. Ja ću vam sada kratko reći u čemu je stvar. Naime, zakon o eksproprijaciji je propisano da korisnik, pazite sad dobro, korisnik eksproprijacije, lice, pravno lice za koje se vrši eksproprijacija, može da bude, zakonom su tačno nabrojani, Republika Srbija, autonomna pokrajina, grad Beograd, opština, javni fondovi, javna preduzeća, privredna društva osnovana od javnih preduzeća, privredna društva sa većinskim državnim kapitalom osnovanim od Republike, pokrajine, grada Beograda ili opštine. Znači, zakon o eksproprijaciji privatno lice ne može da bude korisnik eksproprijacije. Odjednom u zakonu o rudarstvu može. Time se potpuno krši zakon o eksproprijaciji. To je apsolutni sukob zakona. Interesantno je da Ustavni sud kaže da on nije nadležan da ocenjuje odnose između zakona. Znači, mi imamo zakon o eksproprijaciji kao jedan lex generali, jedan zakon koji na opšti način uređuje celu oblast. Imamo zakon o rudarstvu koji je lex specialis u odnosu na taj zakon. I mi bismo morali da imamo usklađene te propise. Oni su međusobno u sukobu, a Ustavni sud nam smatra da to nije problem. Još bih želeo da dodam da je celo pitanje rudarstva za koje se eksproprijacija problematično. To pitanje se vidi iz sledećeg.
U zakonu o eksproprijaciji su nabrojane oblasti u kojima se može sprovesti eksproprijacija. Ne može da se ekspropriše za sve namene. Ne može da se ekspropriše za gradnju stambene kuća. Ne može da se ekspropriše za gradnju fabrike. Ne može, to mora se kupi zemlja. Koliko te košta? Postoje oblasti u kojima je dozvoljena eksproprijacija. Nabrojat ću te oblasti. Obrazovanje, zdravstvo, socijalna zaštita, kultura, vodoprivreda, naravno to su nasipi i odbrana od voda, sport, saobraćajna, energetska i komunalna infrastruktura, za potrebe državnih organa, za potrebe odbrane, za izgradnju stanova kojima se rešavaju stambene potrebe socijalno ugroženih lica. Znači, to je samo za socijalne stanove. I još dve oblasti, za obezbeđenje zaštite životne sredine, to su vanredne situacije, i za obezbeđenje zaštite elementarnih nepogoda. To je sve logično. To su sve oblasti u kojima zaista može postojati potreba za eksproprijacijom koja je smislena. I tu onda stoji za eksploataciju mineralnih sirovina. Kakve veze ima eksploatacija mineralnih sirovina sa obrazovanjem, zdravstvom ili vodoprivredom? Kako može biti dozvoljeno da se eksproprijacijom stiče zemlja radi obavljanja delatnosti? Delatnost je naš izraz i znači rad radi sticanja dobiti. Posjedovanje zemljišta služi sticanju dobiti. Neko ju ne mora da koristi zemlju, ali zemlja u osnovi donosi dobit. Eksproprijacijom vi uzimate imovinu nekome da biste dali drugome ko će sticati dobit. To je ta situacija koja nema donas zakon o rudarstvu. Zbog toga mi ovo i govorimo. Mi imamo jednu pomalo smešnu situaciju u kojoj se eksproprijacija utvrđuje rešenjem Vlade Republike Srbije koja utvrđuje javni interes. U oblastima u kojima je dozvoljena eksproprijacija postoji u našoj terminologiji pravno je opšti interes. Javni interes se vezuje samo za to rešenje eksproprijacije i sad mi imamo situaciju u kojoj je nama javni interes privatni interes. Ja ne vidim apsurdniju moguću situaciju. Da je uopšte moguće da vlada donese takav akt kojim će utvrditi da je privatni interes javni interes. Možda je to neophodno za razvoj rudarstva. To je sasvim moguće. Zbog toga što ulagači u geološko istraživanje ili rudnike zahtevaju takvu vrstu obezbeđenja da bi mogli dobiju kredite kojima bi pokrenuli posao i tako dalje. Ali tu se postoje pitanje da nama neophodno takvo rudarstvo. A to je ona tema koja je zapravo iza ovog skrivena. Jer su Vlada Republike Srbije vodila pregovor sa Svetskom bankom. Sećamo se tih izveštaja od pre nekoliko godina kada je bio sastanak vlade, ministarstava, stručnjaka, Svetske banke, koji su govorili da oni hoće da podignu udeo rudarstva u društvenom bruto proizvodu Srbije sa sadašnjih 1,5% na 4%, skoro da ga utrostruče. To niko nije znao osim ministarstava. To nije bilo pitanje Skupštine. To čak nije bilo pitanje narodnih poslanika. To nije bilo pitanje javnog rasprave. Srbija je relativno gusto naseljena zemlja i naročito Srbija ima stanovništvo raspoređeno na celoj teritoriji. Srbija nema prostora za rudnike. Danas je redovna tehnika rudarstva površinski kop. Površinski kop je prostorno izrazito ekspanzivna delatnost. Vi ne možete imati površinski kop bez mnogo zemlje. Nije to slučajno što se rudarstvo površinskih kopova najviše razvija u praznim krajevima, u pustinjama i polupustinjama, kamenim, peščanim, bilo kojim. Nije to slučajno da rudarstvo cveta u Sibiru, u zapadnoj Australiji, u stenovitim planinama ili Arizoni. Dakle, to su sve krajevi gde je jako malo stanovništva. Srbija nije zemlja takva. Srbija je sva zemlja iskorišćena za poljoprivredu i ovde je razvoj rudarstva površinskim kopom praktično pretvaranje Srbije u pustinju. Ovo je jedan od načina koji vodi do tome. Zato smo protiv toga. I nadamo se da ćemo naići na saglasnost u tom pogledu da zaštitimo naš način života. Jer mi smo zemlja očovečene prirode, mi smo zemlja lepe, mi smo jedna zemlja koja ima lepu zemlju, lepo je vidjeti. Divljina je možda lepa za pogled sa strane i sa televizije, a znate, divljina izaziva strah. Tamo su zveri, tamo je opasno za ljude. Mi imamo očovečenu prirodu, a nećemo imati ako ona bude pretvorena u površinske kopove i jalovišta. Hvala. Zahvaljujem se. Dakle, ovo je jedan krug tema. Pera je praktično pokazao, ja to malo pre nisam spomenuo, ali sad moram da spomenem, pošto je on to tako i zahvatio, prostorno je pokazao, u jednom kratkom sažimanju je pokazao Srbiju. Dakle, jedna važna pravna činjenica koja leži u osnovu svih ovih nesporazuma i ovih problema o kojima ćemo danas govoriti, je to da Republika Srbija od 2020. godine praktično nema prostorni plan. Dakle, svi građani Republike Srbije su isključeni iz generalnog demokratskog dijaloga o prostornom planu, odnosno nije urađena analiza
sektorskih politika koja bi pokazala prihvatljivost određenih sektora, sektorskih politika, i u tom kontekstu imate jedno samovoljno proglašavanje rudarstva perspektivom Republike Srbije, a evo recimo ja mogu da smatram da je poljoprivreda, organska poljoprivreda, budućnost Republike Srbije. Te u tom kontekstu praktično uzurpirati pravo na određivanje šta je strateška delatnost i šta je strateški interes Republike Srbije, i to u takvoj formi koji će praktično napraviti ekocidni genocid, odnosno koja će očistiti ogromna područja Republike Srbije. Danas ćemo imati vrlo slikovit prikaz toga kako to izgleda, to čišćenje. U dolini Jadra smo uspeli da zaustavimo takvo uništenje poljoprivrede, uništenje životne sredine. Međutim, vi imate situaciju da na celoj teritoriji Republike Srbije se zapravo obradivo poljoprivredno zemljište smatra, ja ne znam, kao neka stvar koja se podrazumeva, kao da je to nešto što je to tako, može i ne mora, nije to tako profitabilno. Ja ću samo da upozorim na jednu vrlo važnu činjenicu sve građane Republike Srbije. Obradivo zemljište je najugroženiji resurs koji Republika Srbija ima, svi građani Republike Srbije. Za 2,5 centi humusa je potrebno da prođe 1000 godina da se obnovi. Dakle, vi imate situaciju u kojoj kompletni građevinski sektor, drumski sektor, rudarski sektor i u najnovije vreme obnovljivi izvori energije, pod znacima navoda obnovljivi, ugrožavaju najdragoceniji resurs koji imamo. Nije prihvatljivo da bez dijaloga o prostornom planu Republike Srbije ulazimo u razvoj velikih solarnih livada, velikih vetroparkova. Nije prihvatljivo da ulazimo u divljački razvoj rudarstva, zato jer neko smatra da bismo mogli bruto nacionalni dohodak da povećamo. Ukoliko budemo nastavili da uništavamo obradivo zemljište, praktično Republika Srbija svaki projekat koji radi je neodrživ. Upravo zbog toga jer je dozvoljeno transformacija poljoprivrednog zemljišta na ilegalan način, otimanje poljoprivrednog zemljišta, uništavanje rudarstvom, komercijalnim sektorom, energetikom, drumskim saobraćajem i tako dalje, željezničkim projektima. Evo, u okolini Subotice se upravo dešava katastrofa gde kineski izvođač radova na pruzi zapravo dampuje, odlaže šut, rudarski, saobraćajni otpad za izradu projekta pruge, oni odlažu po obradivom zemljištu. Dakle, mi imamo situaciju da je cela Republika Srbija pod napadom i ovaj narod na kraju neće imati šta da jede. Jednostavno, neće imati gde da se proizvodi i možemo, s jedne strane, kad se ova tema danas posmatra, možemo reći da je ovo, tako da kažemo, medijska konferencija o tome na koji način da pokušamo da zaštitimo poljoprivredno zemljište u Srbiji od rudarstva i od energetike. Ja bi sad predao reč prvo kolegi i prijatelju iz Kostolačkog regiona koji će da kaže u nekoliko minuta situaciju koja se dešava u okolini najvećeg kopa u okolini Kostolca, to je kop Drmno, koji je, ja ću odmah da kažem, otvoren, proširen, bez procene uticaja, dakle isključena je javnost. Ministarstvo je 2013. godine najavilo da nije potrebna procena uticaja za dramatično širenje i sada imamo posledice na selo Drmno, na selo Kličevac i neka druga sela koja su direktno posledica širenja kopa bez procene uticaja. Ja bih zamolio Ivicu da kaže o toj situaciji. Dobar dan svima, ja sam Ivica Milenković iz sela Kličevac, inače i odbornik u Skupštini grada Požarevac ispred stranke Dosta je bilo. U politiku sam naravno ušao sa ovim ciljem da bi nešto mogli da rešimo jer je stanje na terenu neizdržljivo za ono što nam rade. Pa Kličevac kao selo probleme je prve sa EPS-om, da kažem sa EPS-om, ne sa kopom, imalo još krajem 70. godina i podizanjem brane Đerdap. Tada su nam se pojavile prve te površinske vode u donjem delu sela i prve kuće koje su imale problem sa time. Dosta kuća je srušeno, dosta bunara je zagađeno sa površinskim vodama, septičkim jamama i stalno su nas ubeđivali da će se to stanje rešiti kako se kop Drmno bude približavao i kako se njihovi
da kažem, bunari za odvodnjavanje budu približili selu, da će da povuku tu vodu. Međutim, stanje na terenu je sasvim drugačije i dobili smo totalno suprotan efekat što se toga tiče. Mi sad imamo veoma veliki i izražen problem sa tim površinskim vodama. Po nekim dvorištima, recimo u mom dvorištu, stoji voda non stop. Naravno, to se meša sa septičkim jamama i ostalim. Čudo jedno kako Kličevčani do sada nisu neku zarazu širih razmera da se desila na tom području. Inače, pre par godina, kada je rađen dopuna prostornog plana za sam kop Drmno, i kada je bila ta javna rasprava, mi smo dostavili tamo neke svoje primedbe, pa smo recimo primetili da u prostornom planu stoji da linija kopa treba da bude najbliže 800 metara od prvih seoskih kuća, što na terenu uopšte nije takvo stanje. Linija kopa je na nekih 200 do 300 metara od zadnjih kuća u selu. Na našu primedbu zašto je to tako, jednostavno smo rekli, pa eto tako, nema, tako rade, iznad zakona su ili šta već. Drugi veliki problemi, znači nije urađen zaštitni pojas, nije urađeno ništa, zbog tog zaštitnog pojasa trpimo veliku buku, onda prašina. Sad kako su se približili selu, već tu dolaze i mašinama, prolaze kroz selo, cepaju nam puteve i buka je i sa te strane. Sam, kako da kažem, sam kop je bio sa dve strane ograđen šumom, kojih više nema, znači kop je te šume samleo jednostavno, posekli su i sad tu nema ništa. Sad je ostala šuma samo sa jedne strane sela, koju nam rešavaju da i nju poseku, ali ne kop, nego grad Požarevac. Vezano je isto za energetiku. Pošto je grad Požarevac ušao u javno-privatno partnerstvo sa firmom Lederata Energy iz Beograda, čudno ime Lederata, a da bude iz Beograda, gde planiraju da, malo pre smo čuli kako se radi ta eksproprijacija u korist privatnika, gde planiraju da nam pored sela opet otmu 114 hektara za izradu solarnih panela, elektrane sa solarnim panelima, plus da urade još 10 vetrogeneratora po toj šumi, gde će naravno da šuma mora da se poseče, a ovi paneli gde stoje, njive imaju blagi pad, tu mora da se prska herbicidima zbog korova, voda spira to zemljište i ti herbicidi će da dođu na zemlju gde se obrađuje, gde se seje kukuruz, suncokret i ostalo i ulazi u lanac ishrane otrovi. Sledeća stvar koju su nam još planirali, priredili, zajedno u saradnji sa Evropskom unijom, jer je Evropska unija dala kredit za izgradnju regionalne deponije, takođe na 40 hektara obradive zemlje u ataru sela Kličevac, gde je isto žele da unište površinu na kojoj se gaje poljoprivredne kulture i koja bi se nalazila iznad kako se kaže to, vodenog kraka, odakle se i Kličevac snabdeva vodom, a verujem da u nekoj bliskoj budućnosti će verovatno i grad Požarevac odatle da uzima vodu, jer tamo nemaju dovoljnih kapaciteta za svoje potrebe. I nemaju lepu vodu pored Morave, jer i tamo imaju veliki problem sa zagađenjem i tim septičkim jamama. Tako da smo došli u situaciju da je prosto maltene neizdržljivo da se živi na tom prostoru okruženi svim tim haosom, da kažem tako, za ljude koji tu žive.
Naročito ovaj donji deo sela gde imamo sad taj problem veliki sa vodom, tako da smatramo ovo što je i Zvezdan rekao, da u nekim delovima na silu rade eksproprijaciju, a negde gde bi možda i trebali da rasele određen deo sela, oni to ne žele, jer to verovatno mnogo ih košta. Tako da vidjet ćemo šta će to sve biti, borimo se i tako. Eto, toliko za sada. Zahvaljujem se. Dakle, tu imamo situaciju proširenja kopa bez procene uticaja. Imamo situaciju u kojoj operater, da bi uštedeo pare, neće da raseli. Udaljenje od kopa, koje nije obavezno, očigledno je pregažen dogovor, znači ako je i bilo to u projektu, to ne važi. I vi imate situaciju gde ne postoji regulatorni institut procene uticaja, gde bi procena uticaja kao takva bila garant struke da takvih stvari neće biti koje se kod njih dešavaju. I vi tu zapravo onda vidite ono što smo mi inače već tamo 2013. 14. godine govorili iz CEKOR-a, Centra za ekologiju i održivi razvoj, da zapravo imate situaciju gde vlast namerno izbegava da proceni uticaje, da ne bi došla u situaciju da odgovara za to. Znači, ne vlast kao vlast ova trenutna. Mislim, da se razumemo, taj kop postoji mnogo pre ove trenutne vlasti. Taj kop je uništio živote mnogo pre nego što je ova trenutna vlast došla na vlast. Tako da, kontinuitet uništavanja ljudskih prava i životne sredine i, da kako kažemo, subzistentne poljoprivrede, ti ljudi žive od te poljoprivrede. Znači, Kličevčani su ozbiljni poljoprivrednici. I u tom kontekstu, ta procena uticaja bi bila garant koji je sad očigledno prekršen. Nismo se mi džabe žalili Arhuskom sekretarijatu, odnosno mi smo se žalili jednoj međunarodnoj instanci, gde smo upravo proširenje kopa bez procene uticaja posebno istakli i gde smo sigurni da vlast, znači vlada Republike Srbije, koja je 2013. donela takvo rešenje da nije potrebna procena uticaja, neće dobro da se provede. Jednostavno, to je ilegalno otvoren kop i sad, ovde smo sad sa ljudima iz Kličevca, međutim ja ovde sad kao neko ko detaljno i dobro poznaje situaciju u Drmnu, ja moram da kažem da je Drmno apsolutno uništeno selo. Znači vi imate selo u kome u sred sela pucaju kuće, sležu se ljudima na glavu, hoće da padnu kuće, gde vam se trakasti transporteri, Ivica je rekao, na 200-300 metara. Ovde će da budu trakasti transporteri na 80 do 100 metara od kuća u Drmnu. Znači, Drmno je selo koje je zaokruženo sa svih strana. Govorimo o znači, javni interes je energetska sigurnost, u redu, hajde, ali onda raseli ljude, nemoj da ih pustiš da žive u rudniku. Kaže, javni interes je prelazak na obnovljive izvore energije, da, ali ako ćeš da procenjuješ uticaj solarne elektrane, nemoj da procenjuješ na 20 godina, nego proceni na 1000 godina. Šteta koju ćemo sad napraviti solarnom elektranom na najboljom obradivom zemljištu. Znači, Stiga, o kojoj je Ivica ovako skromno govorio, to je najbolja obradiva zemlja. Tamo ubaciš ekser, izraste kvaka. Ubaciš ekser, izraste cipela. Znači, to je toliko plodna zemlja i vi ćete tamo nekoliko stotina hektara radi obnovljivih izvora. Znači, nemojte da zamenimo problem klimatskih promjena problemom nedostatka hrane, uništenjem obradivog zemljišta. Nemojte. Prvo, obnovljivi izvori idu prvo na krovove, prvo na industrijsko, na pepelište i tako dalje. Nema da se zauzima poljoprivredno zemljište za takve potrebe. Znači, ovo je sad bila situacija gde smo videli jednog operatera koji neće da izvrši eksproprijaciju, da ne zaboravim, isto se dešava u Kolubari. U Kolubari imate između 600 i 1000 kvadratnih kilometara zauzetog područja, gde evo 7. godinu se borimo da se raseli 200 i nešto kuća u Velikim Crljanima. To su ljudi koji bukvalno žive pored kopa. Tamo bukvalno ljudi umiru. Evo ja sam tamo 7-8 godina, bukvalno znam ljude koji su umrli, na koje je uticao negativno taj rudnik. Tamo imate, i snimili smo film o tome, Crljanske udovice, gde vama muškarci ne doživljavaju penziju ili kad dožive, žive godinu, dve i umru. Zato jer tako je opasno životno okruženje oko tih rudnika i zato mi kažemo da je apsolutno neophodno da se uvede zaštitni pojas. Mi znamo da će zaštitni pojas značiti raseljavanje, ali ponavljam, onaj ko smatra da je strateški interes da se kopaju rudnici, ono što je Pera malo pre rekao,
Srbija je gusto i daće Bog da će Srbija ostati gusto naseljena zemlja i apsolutno mi moramo kao svi građani, kao Srbi, da se skupimo i da sednemo oko hrasta i da se dogovorimo, da vidimo koja je to budućnost kako mi sebi projektujemo. Da li je stvarno interes Republike Srbije i nas, koji smo nosioci suverenosti ove zemlje, da uništimo budućnost svojim potomcima. Sada ćemo da pređemo na temu Bora i Borskog rudnika, gde imamo iste ove probleme, vezano za eksproprijaciju i slično tome. Ja neću prekidati, govorit ćemo praktično po selima. Tu imamo po 2 predstavnika, imamo jednu predstavnicu posebno, tako da eto ja bih krenuo od sela Oštrelj, koje se sad nalazi bukvalno izloženo pokušaju razvoja novih rudarskih aktivnosti i eto imate tih nekoliko minuta da slobodno po volji kažete one teme koje su vama važne vezano za ovo. Pa evo, ja sam Đorđe Anđelić, predvodim jednu grupu, radnu grupu za opstanak, tako smo je nazvali namerno jer smo osetili da nam je ugrožen opstanak sela Oštrelj. Naime, mi glavni problem na našem ataru je jalovište koje je vrlo staro već, ono je 40 godina staro. Postavljeno je na nezgodnom mestu, zauzima već priličan deo naše teritorije. Kako je ono raslo, mi smo se smanjivali. Ono je veoma opasno sa gledišta ugrožavanja zaštite životne sredine, jer je prepuno to je inače jalovina je tečna, ali se vremenom suši i izvor je velikog zaprašivanja koje ide preko sela ugrožavajući zdravlje meštana, a takođe i poljoprivredne kulture koji se nađu na putu. Dakle, to je bio mali uvod. Sa time smo mi naučili da živimo. Imali smo, naime, jedan, kako bih rekao, prostorni plan, kod nas je to se zvalo urbanistička uređena osnova, koja je postavila granicu. Znači, granica tog jalovišta je bila granica razvoja, odnosno širenja rudarstva na našoj teritoriji. Međutim, došla je kineska kompanija Zijin kao spasitelj, jer je mnogo toga propušteno da se uradi u prethodnom periodu. Ono što je bilo garantovano, taj naš pomenuti prostorni plan je nama garantovao opstanak na tom prostoru, zaštitu, stvaranje uslova i čak i razvoj sela. Međutim, mnogo toga je bilo zaobiđeno i nije ispoštovano do kraja, nisu uložena sredstva u smanjivanje zaprašivanja, u mnoge stvari. Takođe, ispod, ne znam da li postoji još negde tako, ispod jalovišta protiče reka. Naša reka koja je život nama značila je sprovedena što tunelom, što jednim, kako da kažem, jednim kolektorom betonskim, sprovedena ispod jalovišta. I taj projekat je garantovano da ona bude čista, da bude kakva je bila od uvek. Međutim, to je odavno, nije tako. Dosta je bilo ispuštanja tih otpadnih voda, ali je to sa jednom malo boljom disciplinom bilo održivo i trebalo je da se obezbedi da ona bude čista. Sa dolaskom Kineza, uzgred budi rečeno, oni su došli, niko nas nije pitao da li mi želimo, šta želimo, oni su došli bez jedne društvene dozvole. Ali smo očekivali, najavljeni su kao spasitelji, kao neko ko će sada mnogo više da uloži i sami su se tako predstavljali. Ali šta se desilo? Sve se desilo suprotno tome. Desilo se da, naime, ta reka, da počnemo od nje, ta reka je trebala, pošto je bilo neodrživo, taj kolektor je zapao u teškoće, pretilo je opasnost da pukne i da se izlije jalovište i da bude katastrofa svetskih razmera. Dakle, trebalo je da se zaobiđe jalovište posebnim tunelom i da se vrati reka čista i od uvek kakva je bila u svoje korito. Šta su Kinezi uradili?
taj gotovi projekat, čak su oni započeli radove na tom projektu. Znači, već su na mestu gde je trebalo da izađe kolektor počeli radove, međutim, neko je odluku, verovatno neko njihovo rukovodstvo, da to njima, ta dolina, jer tamo gde mi živimo, imamo, za mene je to najlepša dolina na svetu, to gde mi živimo i gde je ta reka proticala, to je njima zapalo, pošto ima izvesnu širinu, izvestan prostor, zapala za oko kao prostor, pošto je jalovište tu, da ga prošire jednostavno. S time, sa tim, kako bih rekao, sa tim planovima i sa tom odlukom njihovom, bez naše saglasnosti, bez saglasnosti, ja mislim, i ove naše države i naših vlasti, oni su jednostavno doneli odluku da to napuste, taj projekat, da našu reku sprovedu u susednu dolinu, tako da su nam maltene ukrali reku. Tako da to je prvi korak ka njihovoj odluci. Opet je njihova odluka u pitanju. Da presele selo. Oni, znači, donose odluku. Mi nemamo, mi smo se uverili da ne postoji strategija razvoja rudarstva. Ne postoji strategija koja garantuje, znači, održiv prostor. I mi smo dovedeni u situaciju da zavisimo od odluke kineske kompanije. Znači, ona je odlučila da preseli Oštrelj, jer je smeta, on je na putu, znači, selo je na putu širenja jalovišta. I eto, mi smo sada u situaciji da se borimo za opstanak, borimo se u ovome nedefinisanom, znači, prostoru. Mi smo već duže vreme u neizvesnosti šta će sa nama biti. Imali smo neke skupove, tražili smo, mi smo uspeli, znači, i to hvala što smo ipak uspeli da nam prezentuju planove, ako ništa drugo. Sad smo se uverili da su planovi baš takvi da nas jednostavno više nema na karti. Oni nas brišu sa karte, a rešenje, znači nastavak onog bivšeg, kako bih rekao, prostornog plana koji je garantovao nama opstanak, nije urađen. Znači, nije urađen prostorni plan, nego se traži da se uradi prostorni plan posebne namene za razvoj rudarstva. Selo Oštrelj će da se kao raseli. Taj prostor gde se namenjeno raseli, to je naseljeno, odnosno to je područje koje je vlasništvo drugih meštana, susednih sela. I kao takvi, sami mi, mislim, niko od nas ne želi da ode kod nekoga u dvorište pa da se tamo naseli. Tako da mi imamo jedan problem koji je potpuno nedefinisan. Želimo da država uzme, znači, rešenje, da preuzme u stvari svoje obaveze kada smo mi u pitanju, da se reši taj problem. Dobar dan, ja sam Vesna Predić-Petrović, iz Oštrelja takođe. Nadovezala bi se na priču Đoleta Anđelića, da država bi trebala da ima u vidu da šta se dešava posle te kupovine i te naše zemlje i nakon toga šta se dešava kada ta zemlja pređe u vlasništvo kineske kompanije. To prelazi u trajno vlasništvo. Znači, kineska kompanija je u stvari vlasnik te teritorije. To je teritorija ogromne površine koja neće da ne zahvata samo teritoriju Oštrelja, već i ono što je do sada kupila i što planira. Šta sa nama, sa narodom koji živi na tom prostoru, sa starosedeocima, gde ćemo mi moći da živimo i koju egzistenciju ćemo imati? Na našoj teritoriji, u našem selu, mi smo imali obezbeđenu egzistenciju i bez rudnika. Imali smo vodu, plodnu zemlju, imali smo sve uslove za život. Da li je sada država ta koja kaže da je to interes države da raseli nas, meštane i druge meštane drugih sela, zarad interesa jedne kineske kompanije? Jer država, još uvek nisam čula, možda grešim,
ali država nije izašla sa nekom izjavom da kaže mi smo od Zijin Mininga, te kineske kompanije, imali profit i država je ove godine imala profit toliki i toliki. Znači, to ne postoji. A znamo da sam Zijin Mining se hvali sa velikim profitom. Ja smatram i mi, meštani uopšte, smatramo da smo dovedeni u jednu krajnju situaciju gde ćemo ostati znači i biti zemlja bez ljudi, a mi ćemo biti ljudi bez zemlje. Evo toliko. Hvala. Zahvaljujem se. Sad bi predao, znači sad smo čuli situaciju gde, ja naravno nisam teo da ulazim u to da ja sad govorim generalnu situaciju u Boru, međutim vrlo kratko, onako popreko i dijagonalno, znači u Boru je na delu razvoj rudarstva bez projekata, bez izrade jednog generalnog strateškog prostornog plana, bez dozvola za veliki broj rudarskih aktivnosti koje se tamo dešavaju i neke od njih direktno utiču recimo na Oštrelj, ali još više neke od njih utiču na ovo selo u kome ćemo sad malo kasnije slušati Slatinu. I možda je najvažnije od svega da smo mi apsolutno sigurni da mi uopšte ne znamo koliko se rude kopa, koliko se rude obrađuje, koliko se rude iznosi. Dakle, Srbija sigurno nema kapacitete. To, znači, ministarka može da dubi na glavi da objašnja kako hoće, sigurno nema kapacitete da nadzire koliko se stvarno rude otima odavde. Tako da je ono što je Pera na početku rekao, znači mi smo potpuno predali jedan strateški, jedan resurs u privatne ruke, kao što vidimo ljude kao trebalo bi da raselimo, ali niko ne izlazi s tim da kaže, raselit ćemo vas. Znači, nisu ovi ljudi iz Oštrelja došli, pa sad eto kao oni nisu sigurni šta će. Jer oni u suštini vide jedan zid otpora gde neko neformalno pokušava da zaštiti kinesku kompaniju od kao dodatnih troškova. Vidi, drugar, ako hoćeš da se baviš rudarstvom, ti to moraš da regulišeš. Znači, to su imanja koja toliko i toliko koštaju. Kao što ste rekli, vi ste se tamo bavili poljoprivredom. Ti ako hoćeš da uzmeš poljoprivredno zemljište, ako hoćeš da uzmeš ljudima kuće, da bi mogao da radiš rudarstvo, ti moraš to da platiš. Ne, nego se tu onda koristi institut ekspropriacije, koji se zapravo ne koristi, nego se zloupotrebljava. I sad ćemo da čujemo iz prve ruke višegodišnju muku, golgotu, kroz koju prolaze građani sela Slatina u okolini Bora, koji trpe zapravo tu jednu samovolju od ekspropriacije. Pomaže Bog i pomaže današnji dan, Vidovdan, a ko je vera, ko ne vera, videli smo. Mogu vam reći da nismo mi došli ovde ni kao buntovnici, ni kao zgubidani, ni kao pijana rulja, a videli smo da se često tako okarakterišu ljudi i etiketiraju ljudi koji na neki način probaju da ukažu na probleme koji su iz dana u dan sve veći i u kojima su se našli. Šta se dešava konkretno u našem selu? Otvorio se novi rudnik koji delom zahvata teritoriju katastarske opštine našeg sela, odnosno sela Slatine, i usvojen je prostorni plan posebne namene. Taj prostorni plan je usvojen pored svih primedbi koje su dostavljene na izradu tog prostornog plana. Sve te primedbe su ladno odbačene, prostorni plan je usvojen, dato je vladi da usvoji javni interes, da proglasi javni interes. Vlada je proglasila javni interes, dala je to opštini, opština je sprovela eksproprijaciju. I sad, pazite čuda, čuli smo delom malo pre gospodina Peru, kada je objašnjavao taj zakon o eksproprijaciji, zakon o rudarstvu, mi smo pozvani na razgovor u zgradu Skupštine opštine. Na informativni razgovor obavešteni smo da se uvodi eksproprijacija, da su naše parcele u prostornom planu i da su predmet eksproprijacije i tako dalje. Na tom razgovoru smo mi stavili primedbe kako je moguće uvesti eksproprijaciju u korist normalno čisto strane kompanije. Naša država
u tom projektu, u tom novotvorenom rudniku Čukaru Peki, nema jedan žut dinar udela. Te primjedbe su ušle u taj zapisnik, međutim, ništa to nije značilo nikome. Nama su počela da stižu rešenja, dan za dan su nam stizala neka rešenja. Evo ja ovde imam, mogu vam dati na uvid rešenje o eksproprijaciji koje je opravosnaženo 3.8.2020. godine. 4.8. Pazite vi koliko je to organizovano. 4.8. sam dobio rešenje od Ministarstva finansija kojim se dozvoljava kompaniji ulazak u posed zbog hitnosti posla. A to Ministarstvo finansija je moglo da donese rešenje u moju korist i da kaže nema ulaska u posed do isplate. Sutradan, 5.8. dobio sam rešenje iz katastra gde je urađena prenamena vlasništva zemljišta. Znači, moje zemljište je prevedeno 1/1 na kinesku kompaniju. Šta je sad tu u pitanju? Tu se, ali kineska kompanija je vlasnik tog projekta i tog rudnika. Međutim, šta se tu dešava? Pošto strana kompanija, evo lepo piše u Ustavu, ja ću kao neuk, koliko sam ja mogu da protumačim to, lepo piše, stranci mogu steći pravo koncesije na prirodnim bogatstvima i dobrima od opšteg interesa. Pošto su oni stranci, tu se pojavljuje neka domaća firma zapravo koja je registrovana u Srbiji, Zijin Mining D.O.O. I pazite vi sad logiku, za jednu firmu koja je društvo sa ograničenom odgovornošću, vlada proglašava javni interes i to društvo sa ograničenom odgovornošću bude korisnik eksproprijacije. Gde je tu logika, gde ja kao seljak to ne mogu da shvatim. Međutim, zakoni nikad nisu doneti u korist seljaka, u korist koga, ali nikako ne u korist seljaka. Ja sam jednom prilikom rekao šta je seljak, čemu služi seljak na selu. Služi da plaća porez, da glasa, da ide u rad i da mu se ekspropriše imovina. Jednostavno tome služi seljak na selu. Šta se dešava dalje? Kineska kompanija ne želi, evo još šta još piše u zakonu o eksproprijaciji, član 1. Cena u eksproprijaciji ne može biti manja od tržišne. Tržišnu cenu, dalje u nekom članu tamo piše, tržišnu cenu propisuje organ kod koga se plaća porez na prenos apsolutnih prava, odnosno poreska uprava. Kinezi odbijaju da plate cenu koja je propisala poreska uprava. Oni plaćaju, ali plaćaju cene koje oni žele i plaćaju cene na osnovu nekih veštačenja, a te veštake oni angažuju, oni ih plaćaju i sklapaju s njima ugovore. Tako da te procene tih veštaka koje oni izvode ne mogu biti ni pravedne, ni nepristrasne, ni ne znam šta da vam kažem. Te cene koje oni nude su smešne, zapravo smešne su i cene koje je propisala poreska uprava, ali su za nijansu bolje nego te cene koje oni nude. Ako gledamo cene šire po Srbiji, ako gledamo cene na koridorima, cene znači sa autoputa, normalno da je rudnik zlata veća investicija nego autoput, što za sobom povlači činjenicu da bi naša zemlja bila vrednija nego zemlja ispod autoputa. Ajte da vidimo koliko košta kvadratni metar na Makiškom polju, odnosno hektar. 560.000 evra, a nama su nudili u početku 5.000 evra za hektar. Mislim, to je smešno i to mi osjećamo kao jedan vid diskriminacije i tako. Veliki broj ljudi je prihvatio njihove ponude, ali ja smatram da je to jedna bruka svi u nas, odnosno bruka države, jer su ti ljudi to prihvatili zbog loše ekonomske situacije, zbog nemaštine, slobodno mogu reći, zbog jedne bede u kojoj su se naši ljudi u selima u okolini Bora, tako da su uzeli to nešto para. Ne ulazim u to, svako raspolaže svojom imovinom, svako radi to što zna i to što misli da je najbolje. Ima nas nekoliko
koji nismo prihvatili te cene. Evo, vratit ću se ponovo na ovaj postupak ekspropriacije. Predmet, pošto u opštini nismo mogli da postignemo sa kompanijom dogovor oko cene, predmet je dat sudu. Mi smo na sudu već 3 godine. Moje ročište, sledeće ročište je zakazano za 20. septembar, a pravosnažno rešenje mi je bilo 3. avgusta 2020. To već prelazi 3 godine. Negde u tom zakonu o rudarstvu stoji hitnost postupka. Imamo izjavu, evo ja imam to ovde i jedno pismo koje smo poslali gospodinu Aleksandru Vučiću, predsjedniku, normalno i našem, imamo njegovu izjavu, gde decidirano, citiram ga, kaže da se u eksproprijaciji isplaćaju cene koje je propisala Poreska uprava i, verovali ili ne, uvećane za 10 do 20%. Odlično, predsjedniče, mi upravo to i tražimo, to što ste vi rekli i to što stoji u zakonu, ali kineska kompanija odbija da nam to isplati. I šta? To može po sudovima da se oteže godinama. Šta proizilazi iz toga? Proizilazi da smo mi žrtve nasilja. Svaki dan se priča o nekom nasilju. Da li mi nismo žrtve nasilja? I to nasilje, mogu slobodno reći, prelazi u zločin. Ali ostaviti seljaka na selu bez obradivog zemljišta, bez mogućnosti da proizvede stočnu hranu, bez drva za ogrev i pritom bez nadoknade, to ja smatram da je vid zločina. Ima tu puno toga, probali smo mi na sve moguće načine. Evo ovde imam jedno pismo koje je poslato na 16 adresa, piše tu lepo u naslovu informacija sa apelom za pomoć, to je na 15 ambasada i poslato je Ministarstvu za nacionalne manjine. Evo, kad smo kod nacionalnih manjina, mogu vam reći da u Boru i u okolnim selima žive Vlasi, vlaška nacionalna manjina. Što znači da smo mi ugroženi, ugrožena su nam i ljudska prava, ugrožena su nam i manjinska prava. Takođe stoji član 14 Ustava našeg, Republika Srbija štiti prava nacionalnih manjina, država jemči posebnu zaštitu nacionalnim manjinama radi ostvarivanja potpune ravnopravnosti i očuvanja njihovog identiteta. Od toga nema ništa. Jel vi čujete da se raseljavaju sela? Znači, kineskoj kompaniji sve što se nađe na putu, oni to sve gaze i sve to sklanjaju. Zatvaraju nam puteve, ulaze u njive, čuda rade, izašli su iz okvira prostornog plana, rade bez građevinskih dozvola, rade bez studija uticaja na životnu sredinu, rade jednostavno to što im se prohte, ali moramo da se setimo i toga da smo mi klečali i molili Xi Jinpinga da dođe da preuzme Bor, da otkupi Bor. I onda su nam obećavali med i mleko, a upravo smo mi med i mleko imali pre njihovog dolaska. Mi smo egzistirali, naše selo se pominje, ponavljam to već nekoliko puta, u turskim spisima iz 15. veka, Slatina kao selo. Znači, mi smo egzistirali i bez rudnika, koji je otvoren 903. i bez Kineza. Selo je nastanjeno na obali Borske reke. Ta Borska reka je zagađena otvaranjem topionice. Ja ne znam tačno da ne špekulišem podacima koje je godine otvorena topionica. I ta reka je zagađena. Imamo velike koncentracije dima. Taj dim sadrži teške metale, sadrži sumpor dioksid. Na stotine i na hiljade puta je prekoračen sumpor dioksid. Na desetine puta su prekoračeni teški metali, prekoračeni arsen. Arsen, najkancerogeniji teški metal. Pa, video sam po neke informacije, po nekim mrežama da protestuju ljudi na ulicama u Splitu. Zašto? Zato što se kompozicijama koncentrat iz rudnika Čukaru Peki vozi u Split u luku. Kad taj koncentrat miruje, u stanju mirovanja u vagonu, pokriven folijom, isparava i povećava koncentraciju, i to prekomereno, znači povećava koncentraciju arsena u vazduhu, a šta li se dešava tamo kod nas gde se on eksploatiše, gde se minira, gde se melje, gde se drobi, gde se tovari u kamione, Bog sam zna. Da li postoje tamo merne stanice? Mislim da ne postoje. Šta će dalje biti s nama? Ne znam. Uglavnom, situacija nije ni malo naivna.
kažem ponovo, probali smo da se obratimo i predsjedniku, probali smo da se obratimo, evo imam tu i neka pisma koje je našo jedno udruženje tamo, udruženje Vlaška narodna stranka, poslalo međunarodnoj zajednici, zapravo mislim da je pismo na engleskom, adresirano je Oliveru Varhelju. Niko se onaglašava povodom toga. Dolazili su tamo i strani mediji, ko sve nije dolazio, objavljuju sve to nešto šturo, sve to nešto kao da se plaši Kineza. Da li je to rudarstvo održivo, da li je to rudarstvo u granicama normalnog, ja ne znam, nije mi jasno, ali jednostavno mi smo žrtve nečijeg profita. Bor i okolina, otvaranjem rudnika je žrtva nečijeg profita, ali je to bilo, vlasnik tog rudnika je bila država i to je bilo koliko toliko razumno, međutim sad kako je došla kineska kompanija, oni su ljudi megalomani, oni su izgradili, proširili kapacitete topionice za 2,5 puta, znači gledaju što više da proizvedu, što više da profitiraju, povećali su proizvodnju, samim tim su povećali sve ove štetne parametre. Takođe, koliko više šire proizvodnju, toliko im više treba i naše zemlje, a čuli ste da ne žele da naša zemlja bude vrednovana i da naša zemlja bude isplaćena po nekoj razumnoj ceni, čak i preko neke razumne cene bi trebalo da se isplati naša zemlja, da bi ljudi dalje mogli da egzistiraju, da s tim novcem normalno da pribave drugu zemlju i tako dalje. Šta će biti do kraja, ne znam. Kad smo, dotakao sam ekologiju, 35. godine je bila neka ekološka buna, ljudi su se pobunili, čak su neki izgubili i živote od strane tadašnjih žandarma. Posle toga, Titovi komunisti 71. godine su ljudima dali neko vansudsko poravnanje i gde stoji klauzula da su saglasni da im se isplati šteta od dima jednom za svagda, jednom za navek. Eto, to se desilo i od tada smo imali, znači sporadično su negde nekad isplaćivali štetu. Ko je tražio štetu, ko je bio uporan i ko je zvao te komisije pa su to odlagali, ali ta šteta je bila minimalna, ta naknada štete je bila minimalna, tako da ne znam šta da vam kažem. Situacija je tamo, i što se tiče ekologije, zabrinjavajuća. Možda ste čuli za studiju koju je radio Institut Batut. U toj studiji veoma lepo stoji da je životni vek u Boru i okolini Bora kraći za 10 godina. Ta studija se dugo krila od javnosti, krila se od nas. Ja sam jednom prilikom rekao da se ta studija deli od kuće do kuće, od vrata do vrata kao propagandni materijal pred izbore. Međutim, to i dalje stoji tamo u nekoj fioci, nikakvu prezentaciju te studije mi nismo imali u Boru, niti u selima, niti ovo. Jednostavno, prepušteni smo na milost i nemilost sada Kineza, živi koliko živiš, ako ne, šta ti Bog da, i to je to. I mogu vam reći da je u Boru zavladala žuta rasa, ali ne zato što je to proročanstvo Tarabića, nego zato što je to njima neko dozvolio. Hvala toliko. Dobar dan, ja sam Ivica Todorović, isto iz Slatine, i ja i moja porodica smo isto žrtve, da tako kažem, rudarenja, nekontrolisanog rudarenja. Evo, moj rođak Mika Miodrag je vama objasnio celu tu problematiku. Sad, pošto naš prijatelj Zvezdan je pokrenuo ovu kampanju i akciju za promenu tog skandaloznog zakona o rudarstvu, i mi dajemo puni doprinos i saglasni smo da ovo što se zakonodavstva tiče, da to mora da se izmeni. Jer Srbija je možda jedina zemlja na svetu gde vlasnici nepokretnosti, vlasnici imovine jednostavno nisu sigurni da će sutra da ostanu bez nje. Zbog čega to kažem? Zato što
je takvo zakonodavstvo, takav zakon da vlada može bilo koju mineralnu sirovinu da proglasi sirovinom od strateškog značaja i po osnovu te odluke nastupa, zapravo mogu da kažem, nastupa zloupotreba sistema institucije eksproprijacije. Tako da ljudi u Srbiji, građani, budu svesni da mole Boga zapravo da se na njihovim parcelama ne pojavi recimo izvor, ajde tako kažem, izvor nafte, gasa, plina, ležište dijamanata, zlata. Automatski preko noći ljudi ostaju bez svoje imovine. I tu dolazimo do takve situacije gde njih niko ništa ne pita koliko njihova imovina vredi, da li su voljni da je prodaju, da li žele da je zadrže, da li žele bilo koji oblik nadoknade ili da tako kažem nekog poravnanja. Ne. Onda se zloupotrebljava taj sistem eksproprijacije i kao što sam rekao, mi smo tu žrtve gde nas zakon ne prepoznaje tu da mi i čak kao nacionalna manjina imamo neka prava da ostanemo na prostoru na kome su naši preci vekovima živeli. Tako da, osim tih pitanja, pojavljuju se neka pitanja, ovako da tako kažem, malo veća, gde mi tu kao ljudi sa sela nismo baš stručni, ali mi postavljamo pitanja ako je bakar i zlato strateška mineralna sirovina. A ko to ima pravo da tu stratešku mineralnu sirovinu da u 100% iznosu na eksploataciju stranoj privatnoj kompaniji? Bez obzira što se ta kompanija registruje u Srbiji, bez obzira na te, da tako kažem, marifetluke, da ta strana kompanija postaje zapravo domaća kompanija, kad svi znamo da je taj osnivački kapital, ulog, kako se već to kaže, strani ulog, strani kapital. Znači, ako je neka mineralna sirovina od strateškog značaja za Republiku Srbiju, pa ona ni u ludilu ne bi smela da se da u 100% iznosu strancima. Dotakli smo se, evo Vesna je dotakla jednu temu prodaje zemljišta. Prodaje zemljišta zarad rudarstva, zarad širenja kopova i tako dalje. Naši građani prodaju, jer zbog teške materijalne situacije i šta ja znam, prodaju svoju imovinu. To se prosto kaže prodaje na kupoprodajni ugovor. Kupoprodajni ugovor je, recimo, da tako kažem, kompanija kupovinom tog zemljišta postaje vlasnik jedne teritorije za večita vremena. Naša država, mogu da kažem da, evo, ona se brine o našim ljudima na Kosovu, o toj teritoriji, ali u isto vreme meni je žao što niko ne spominje i niko neće da se dotakne te teme, da se upravo u centralnoj Srbiji dešava otuđenje dela teritorije, prodaja dela teritorije. Jer na tom delu Borsko-Majdanpečkog, Rudarskog, tog basena dela, ako ćemo da saberemo sve te hektare i svu tu površinu, gotovo da bi došli do zaključka da je to daleko veća površina nego taj famozni sever Kosova ili šta ja znam o kome se priča svaki dan. A ispod radara prolazi činjenica da mi ostajemo bez jednog dela teritorije u samoj centralnoj Srbiji. Evo, ja sam hteo ovo malo da proširim, upravo dajući na značaju ove inicijative za promenu ovih zakona, ovih zakona koji su od Srbije napravili, da tako kažem, Eldorado, zemlju za ove rudarske kompanije. Jer ova situacija liči na jednu dečju igru. Onu dečju igru ko nađe njegove. Znači, dođu te rudarske kompanije, da li male, velike, srednje, koje vrše te istrage, te istražne radnje, i ako nešto nađu, to postaje njihovo privatno vlasništvo. Mimo državu, mimo nas.
Tako da, jednostavno, i mi malo brinemo o ovoj državi, jer i ona pomalo naša. Smatramo da smo oštećeni mi, kao porodica, evo, konkretno da kažem, mojoj porodici je eksproprisano više od 7 hektara imovine. To se desilo isto 2020. godine. Ovo je već 3. godina kako smo na sudu, gde nas je vlast, da tako kažem, stavila u takav položaj da mi, koji smo ostali bez imovine, moramo da se nosimo sa velikom multinacionalnom tamo kompanijom u jednom sudskom postupku. Znači, nama su vezane ruke i noge dok se akcenat stavlja na dobrobiti te rudarske kompanije. Bukvalno ste vi naterani da, ako vam se ne sviđa cena, vi lepo izvolite, a oni su već u imovinu ušli, oni su imovinu oteli, koriste je i tako dalje. Imamo još tu Nadu, ona će nam se obratiti iz Metovnice, isto kod Bora, pa će nam se obratiti. Dobar dan, ja sam Nada. Hvala. Da. Dobar dan, ja sam Nada Lukić-Horti iz sela Metovnice, inače sam žitelj sela Metovnica. Takođe sam postala silom prilike i aktivista, zato što sam shvatila u jednom momentu da se u našem selu, koje je bilo najzdravije selo u Borskom okrugu, da se otima zemlja na način koji je vrlo kriminalan, gde smo mi dozvolili da se otvori najozloglašeniji, znači, rudnik za koji ste čuli ili niste čuli, a to je taj Čukaru Peki. Čukaru Peki koji je na tromeđi između 3 sela, znači Metovnice, Brestovca i Slatine. Taj Čukaru Peki za koji mnogi kažu da će biti drugi po veličini i kapacitetu u Evropi. To je taj Čukaru Peki iz kojeg se, evo, naše komšije, sugrađani, meštani iz susednih sela, oni znaju i na ličnim svojim primerima su doživeli i doživljavaju ovo na svojoj koži i ovo trpe. Dozvolili smo da svi budu zadovoljni ostali, osim nas starosedeoca tamo. Znači, mi smo žrtvovani, ja ću to po 100. put reći, srpsko i vlaško stanovništvo je tamo žrtvovano i ovde se već otvara vlaško pitanje, opstanka Vlaha na ovim prostorima, starosedeoca, vekovima koji su živeli tu i žive, i samo ćemo poručiti da smo mi još uvek živi na tim prostorima tu i da ćemo se boriti, da podržavamo, naravno, ovu inicijativu za promenu zakona o rudarstvu i geološkim istraživanjima zbog toga što osjećamo sami na svojoj koži šta nam se to dešava, kako nam se oduzima imovina, kako prelazi direktno na 100% stranu kompaniju, na njihovo vlasništvo. I meni je najviše žao što se zdrav deo, jedan mnogo zdrav deo te teritorije, zdrav deo zemlje, koji je čoveku bio Bogom dan, da sadi kulture, da seje, znači, sve, bukvalno sve, od žitarica, preko voća, povrća, znači, kako rukom mahne da tako nikne. To je veoma zdravo selo bilo, svako domaćinstvo je imalo svoju zdravu pijaću vodu, imalo je svoje bunare, lično. Ja i sama posjedujem bunar koji ima 19 metara, u čije dno samo mogu sad da gledam. Znači, svako domaćinstvo u tom selu, mom Metovnici, je izgubilo svoju vodu. Mi smo imali svoju zdravu pijaću vodu. Da bi se pojavio projekat, negde već 2018. godine, uvođenja gradske vode u selo, gde je direktan investitor bio Zijin Mining. Zijin Mining je 100% vlasnik tog Čukaru Pekija. Zašto smo mi protiv
i iskreno i protiv Ziđina zato što koristi ove naše kriminalne zakone u svoju korist, naravno. I moramo se boriti. Zato što nam je u pitanju goli opstanak, znači mi smo ugroženi i životno, možemo reći slobodno da smo životno ugroženi, da smo ugroženi socijalno, da smo ugroženi egzistencionalno, da mi, ako smo izgubili vodu, a jesmo, mi smo vodu izgubili, njima je dozvoljeno da kradu reke, da pomeraju rečna korita, da otvaraju nove kopove, da proširuju stare kopove. Dozvoljeno im je mnogo toga, da prokopavaju u okolini drugih sela i proširuju jalovišta, da sele sela, znači tamo gde su već zauzeta, znači nemate tačke u Borskom okrugu gde nešto nije za kopanje. Meni je mnogo žao te naše zdrave zemlje, jer ćemo početi, to jest ostaćemo gladni. Znači, mi smo imali i zdravu vodu, i zdravu hranu, odakle je taj drugi deo Borskog okruga mogao da se snabdeva. Imamo izvrsne šume koje se nenormalno seku, a ovamo imamo novu sa druge strane. Taj Čukaru Peki u stvari će uvući u vrtlog i grad Bor i sva moguća ostala sela. Sva moguća ostala sela, a čak i šire. Čak i šire. Zato što mu je to tako dozvoljeno. I to je sve rađeno. Pazite, kad su došli Kinezi, to je bilo s kraja 2017. početkom 2018. godine. A zvanično je rudnik otvoren u oktobru, 21. oktobra 2021. godine. Oni su toliko imali vremena. Znači, mi smo svedoci. Mi smo ovde sada došli da svedočimo ovaj kriminalan zakon koji se primenjuje nad nama. Znači, mi svedočimo i tražimo, zato što znamo, mi to znamo, da su sve, jer smo gledali svojim očima, na svoje oči smo gledali prvo kopanje brda Čukaru Pekija, pa smo gledali sve moguće prateće objekte koji su izgrađeni. Bez procene uticaja, bez izdavanja dozvola, bez pitanja prihvatljivosti. Da li je to bilo prihvatljivo u tom trenutku za nas ili ne? Dakle, u ovom momentu, znači sa ovakvim rudarenjem, na ovakav način, gde mi imamo onako, rekli smo, udesetostručenu proizvodnju, a što se Čukaru Pekija tiče, nama ostaju samo površinske ili podzemne rupe. I samim tim šta mi gubimo u stvari? Mi samo gubimo našu imovinu, našu zemlju. Mi smo migranti na svojoj zemlji. Nismo mi ni diskriminisani, ali smo migranti na svojoj zemlji. Zato što su nam oduzeta sva prava. A vlast čini sve kako bi to zataškala, kako bi uradila sve to da nam odloži proces, da nas i neće. Evo, ovi ljudi odavde nisu bili, do jednog momenta nisu znali da su uopšte za preseljenje. Ljudi iz Oštrelja. Svi smo čuli da je Krivelj odavno za preseljenje. Znači, treba ljudima izaći na videlo i reći im istinu. Dakle, većinsko vlaško i srpsko stanovništvo u delu istočne Srbije je žrtvovano zbog ovakvih nakaradnih zakona. I što je dato stranim kompanijama da rade, da iznose od nas, da uzimaju. A da li vi mislite da smo mi toliko bogati? Da li znate koliko smo siromašni? Da li to znate? Ako pričamo o radnim mestima i o nekakvim platama od 100.000 dinara, ja ću vam reći da je pre 15 godina, 16-17 godina, dok je još moja majka radila u takozvanom tome RTB-u,
I tada je bila plata u proseku, pazite, u smenskom radu, u proseku, 80 i nešto hiljada dinara. Pa ako mi stavimo, običnom logikom se vodimo, ako mi sve to stavimo na papir i lepo sračunamo, pa koliko je to veća plata posle toliko godina? 105, 120 hiljada. U odnosu na ovoliku inflaciju, poskupljenja i tako dalje. A pogotovo što sa dolaskom Kineza u Bor, naravno, njih iz dana u dan ima sve više. Mi ne znamo tačno koliko, ali ih viđamo. Znači, viđamo ih i po selima već, viđamo ih i na ulici, viđamo ih i na javnim mestima. Znači, to se sad sve proširuje. Osjećamo se jednostavno kao da više ne živimo u svom gradu. Kao da naš grad Bor više nije naš grad Bor. Jednostavno, nije to diskriminacija, već mi imamo jednu opasnu borbu, što smo pod napadom. Jednostavno, pređi će jedna nova rasa preko nas. A Bor, upamtite sada ovo, Bor je kapija za ulazak Kineza ne samo u Srbiju, već u Evropu. Toliko. Hvala. Zahvaljujem. Mi smo ovde, možemo da kažemo, dali jednu kratku i bolnu razglednicu, dva izuzetno važna područja, međutim, ja ću samo reći par reči, znači, ovakva ista brutalna kriminalna rudarska aktivnost se dešava u Homolju, to je tako reći zaleđe tamo od Žagubice pa prema Petrovcu na Mlavi. Znači, vi ćete imati, ukoliko dođe do pokušaja iskopavanja, znači otvaranja rudnika zlata, vi ćete najdragocenije u životnu sredinu u Srbiji da uništite. Isto to se odnosi na takozvana istraživanja litijuma. Ja se ponovo vraćam na ono centralno političko pitanje, a to je zašto mi dozvoljavamo da nemamo prostorni plan. Mislim, ja se zgražavam na činjenicom da opozicija, bez obzira koliko god da je nemoćna i da ne može da donesete, znači ne može da ih izglasa ako to većina neće, ali ove činjenice, ove ovakve konkretne stvari moraju da se iznesu i one se moraju govoriti. Znate ono, ja rekao dušu spasio, dakle, prostorni plan Republike Srbije nije donešen, strateška procena o prostornom planu nije donešena, sektorske razvojne politike nisu donešene. Ja apsolutno ne želim da pristanem na to da je vredno za jednokratnu upotrebu uništiti čitavu istočnu Srbiju. Znači, Borski region, ja znam ljude, ja sam upoznao ljude koji su živeli od Vrganja u okolini Krivelja, u starom Krivelju i tako dalje. Znači, mi sad žrtvujemo za na veke vekova, tamo više neće biti prikupljanja lekovitog bilja, neće biti vrganja, neće biti lovnog turizma, neće biti poljoprivrede. I to samo zato jer je neko rekao da mi imamo, ne znam, silne neke milijarde u rudarstvu. Isto se to odnosi na Homolje. Dakle, vi imate jednokratnu upotrebu, žrtvujete zemlju koju su naši preci, ja ću stvarno, zato mi je malo pre prišao Pera i stvarno me upozorio da još jednom to kažem, mi smo danas u Vidovdanu. To je dan kada smo izabrali nebesko carstvo. I to je dan kada smo izabrali da živimo i razmišljamo dugoročno. Ova zemlja je bila branjena od ekocida. Dakle, mi smo sada napravili od ove zemlje, ja ću s tim da završim ovu konferenciju, malo se odužila, ova teritorija je nekad bila predviđena ne za Lebensraum, nemačko-austrijskog nacističkog carstva, nego za Wirtschaftsraum. Mi sada živimo, znači Wirtschaftsraum znači područje, ajde da kažemo, industrije ili rudarstva. Mi bukvalno sada svedočimo tome. Dakle, Srbija je pretvorena u jednu kolonijalnu upravu gde vi imate čitava teritorija Srbije pod napadom trajnog ekocidnog uništavanja. Ja kad kažem ekocid, to je bukvalno uništenje mogućnosti da se na tim teritorijama živi. Želim da kažem da ne postoji takva stvar kao zatvoreni rudnik. Mi smo svedoci situacija i u istočnoj Srbiji i u zapadnoj Srbiji gde bivši, kvazi, stari, zatvoreni rudnici zapravo večno i za na veke uništavaju vodotokove, zemljište i tako dalje. Tu nalazi se jedna gospođa naučnica, drugi put ćemo napraviti konferenciju pa ćemo o ovim temama zajedno da govorimo. Dakle, vi imate situaciju gde meni neko govori da je to od koristi, pričala je Nada je, uvek dođemo na kraju do te pitanja plate. Izgovor da ćemo da uništimo istočnu Srbiju zbog plate nekoliko stotina ili hiljada zaposlenih je apsolutno maloumna, imbecilna i neprihvatljiva. Znači, ne možemo dozvoliti da nam se uništi cela teritorija zbog nekoliko stotina ili hiljada plata. Znači, oni će kao virusi
da pojedu, oni će da pojedu to zemljište i ostavit će zauvek zagađenu teritoriju. Znači, Majdanpek, Bor, Kostolac, Kolubara, to su mesta gde neće više nikada moći ništa da se proizvodi. A ja sam na početku rekao 2,5 centra humusa u zavisnosti od stenske podloge. Oko 1000 godina je potrebno da se obnovi. Solarne panele kada podignete na temeljima, na 2, 3, 4 metra, kažu napasat ćemo ovce ispod, to vi možete pričati nekom drugom. Vi kada njih podignete na 2, 3 metra, vi morate temelje da izgradite, vi ste sigurno uništili obradivo zemljište. Znači, nekoliko stotina hiljada hektara je u Srbiji predviđeno da se uništi i za te solarne panele i za te vetrenjače. To je potpuno neprihvatljivo, isto kao što je neprihvatljivo da se na Homolju otvori zlatan rudnik, odnosno rudnik zlata, kao što je neprihvatljivo ovo što se dešava u Boru, kao što je neprihvatljivo ovo što se dešava u Kostolcu. Da li smo protiv rudarstva u načelu? Vidite, vrlo dobro i ozbiljno pitanje. Postavlja se pitanje da li je stvarno nama prihvatljivo da novac koji bi u desetinama i stotinama miliona evra mogao da se vrti od poljoprivrede u istočnoj Srbiji, u regionu o kome smo sad govorili, ili ovo što se dešava u Kličevcu, znači na tom području su garantovano prihodi, znači kad posmatramo teritoriju Požarevca pa vamo gore prema Petrovcu na Mlavi i vamo dole prema Smederevu, to poljoprivredno područje nekoliko stotina miliona evra godišnje donosi u poljoprivredi. To je sasvim izvesno. Dakle, neće mi niko reći da one-off jednokratno kopanje uglja i uništavanje za na veke vekova obradivog zemljišta u Stigi, u Zapadnom Kostolcu, gde se isto tako planira otvaranje novog rudokopa, da ono može da otplati onu večnu štetu koja će da nastane. Znači, ako se otvori Zapadni Kostolac, selo Petka, selo, kako se zove selo? Selo Dubravica i tako dalje, ta sela će prestati da se bave poljoprivredom. Znači, tamo se stvarno ljudi bave poljoprivredom i tamo stvarno imate, isto kao što smo u dolini Jadra branili zapravo poljoprivredu. Mi smo branili poljoprivredu, zato jer ta poljoprivreda kakva je, takva je, loše subvencionisana i tako dalje. Ona donosi stotine miliona evra godišnje. I u tom kontekstu ja mislim da je javnost shvatila šta smo hteli s ovim da poručimo, znači promeniti zakon o rudarstvu, onemogućiti privatnim kompanijama da mogu da koriste institut eksproprijacije, uvesti obavezno osiguranje u rudarstvu do visine od 100% predviđene štete koja može da nastane. Isto tako, u tom osiguranju moraju da se nalaze sredstva koje moraju da se uzmu od kompanije, koje će se koristiti za rekultivaciju, ukoliko već neko rudarstvo bude prihvaćeno. Treća stvar, nema više geoloških istraživanja bez procene uticaja. Znači, uredba o proceni uticaja mora biti proširena, gde će primenjena geološka istraživanja biti apsolutno izložena proceni uticaja. Onaj ko neće da radi procenu uticaja ne treba da istražuje. Dakle, on želi da izbegne javnost, da javnost shvati o čemu se radi. I četvrta stvar, obavezno uvesti u zakon o rudarstvu, najverovatnije je to mesto gde bi to trebalo da bude uvedeno, obavezna zaštitne pojaseve. Znači, zaštitni pojasevi u manjim rudnicima nekoliko stotina metara, kamenolomima i takvim malim rudnicima, u većim rudnicima kao što su Borski, kao što je Drmno, kao što su Kolubarski, 1000 do 2000 metara. To su 4 stvari koje ova koalicija zagovara i mi ćemo ovaj naš predlog vezano za zakon o eksproprijaciji i taj član 4, notorni, zakon o rudarstvu uložiti, ali ćemo isto tako proširiti naš zahtev i bit ćemo spremni da o ovome diskutujemo na odboru za životnu sredinu ili energiju ili industriju ili bilo koji drugi odbor koji bude zainteresovan i koji nas bude pozvao. Tu pozivamo i opoziciju i moralne i svesne građane koji se nazivaju vlast u ovoj republici da pristupimo konsultacijama o ovome zakonu i da se ove stvari moraju regulisati i da rudarstvo mora da prestane da bude opasno na takav način kako je sada. Zahvaljujem vam se svima, malo smo probili i nadam se da će ove inicijative da urode plodom i da će naši prijatelji iz sela okolini Bora i Kostolca, Lazarevca, Homolja, Žagubice i tako dalje da budu zaštićeni od rudarstva koje nam sad uništava živote. Hvala.